Тема наших састанака је упознавање са наредним активностима Опште болнице Пирот. Наши гости су гастроентеролози, шланови Удружења гастроентеролога Србије. Одржаће данас изабраним лекарима Дома здравља Пирот и лекарима Опште болнице Пирот предавања и едукацију о скринингу карцинома дебелог црева. Знати сами да смо кренули са скринингом карцинома дојке у току ове године, да је од прошле године се ради скрининг карцинома грлића материце и надамо се да ћемо следеће године добити сагласност Министарства здравља и Института за јавно здравље да званично кренемо да радимо и скрининг карцинома дебелог црева. Претходне радње које су зависеле од нас, од менеджера и од Опште болнице Пирот су урађене, опрема је набављена, део опреме је донација Министарства здравља, захвалјући желје да се скрининг карцинома дебелог црева ради и то смо добили видеоколоноскопски систем и два колоноскопска штапа. Након тога нам је делегација Европске уније донирала још један видеоколоноскопски систем и још два колоноскопска штапа, тако да смо технички опремљени. У току је набавка потрошног материјала који је неопходан за обављање додатних интервенција, оно што смо најавили да се ради уз прегледе, односно уз колоноскопије и интервентна колоноскопија са полипектомијом. Tako da se nadamo da u narednih mesec dana nabavimo potrebnu opremu i da, ako bude sreće, od septembra meseca krenemo da radimo i te intervencije po prvi put kod nas. Sa nama su gosti dr. Goran Nikolić, gastroenterolog Kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa i dr. Nikola Kovačević, gastroenterolog Opšte bolnice Zrenjanin. Želim da napomenem da je dr. Zoran Jovanović kao naš gastroenterolog bio već kod kolege Gorana Nikolića na edukaciji, proveo je dva radna dana tamo sa idejom da se saradnja nastavi i da se prve operacije uz njegove instrukcije, uz njegovu instruktažu uradi u Pirotskoj bolnici i mogu reći da je to prva i nekad naša saradnja sa KBC Bežanijska kosa. Izuzetna mi je čast da mogu da kažem da nam je tu i kolega iz Zrenjanina i nadam se da ćemo ostvariti isto dobre pomake u smislu saradnje, ne samo neka to bude otvor gastroenterolozi da nam pomognu, ali ima i drugih lekara koji mogu da sarađuju i da razmenju iskustva.